putujemo kroz ovu galaksiju i primetili smo da na Zemlji Dark Side izuzetno uzima maha i morali smo da sletimo ovde i da ozbiljno razmislimo kako možemo kroz rad na sebi da brinemo o drugima i da nađemo rešenja koje će biti korisne za našu lokalnu zajednicu. Iz tog druženja, iz tog razumevanja međusobno mi smo polako rasli iz akcije u akciju i porasli smo u udruženje koje danas ima projekte koji ozbiljno rešavaju problema naših ljudi u zajednici i trudimo se da te probleme bolje mapiramo i da što bolje ponudimo inovativne rešenja kao što je Jerrycon, kao što su kampovi, kao što su radionice koje pružamo, kao što je naša džejska baza koju smo od 2017. otvorili za javnost. Trudimo se da s njima radimo vrlo efektivne treninge koje će ih pripremiti za život nakon tog socijalnog programa. I trudimo se da ih povežemo i sa privrednicima i polako da hvataju tu kondiciju života i da ih mi pripremimo za to. Ali ono što je najveća pobeda u svemu tome što troje mladih iz 2019. su nam se obratili prošle godine, oni su danas na fakultetima, su nam se obratili da pokrenu svoje udruženje dece bez roditelja kako bi oni nekako preuzeli jedan deo i ove godine bit će i s nama kao asistenti na projektu, što je za nas najveća pobeda, jer nekako stvara se održivo, stvara se jedan legacy koji će bolje brinuti dece bez roditelja nego oni koji su prošli posle. 2020. kada je krenuo lockdown i kada nije bilo maske nigde, mi smo uspeli za 15 dana da fundraizujemo 8.000 evra i uključili smo javnim pozivom 32 šivačice koje su kod kuće šile maske, a mi smo kasnije te maske distribuirali lekarima i svim onima kojima je primarno bilo potrebno. 15.000 maski za nepunih mesec i po dana, to nam je jedna od najlepših akcija koje smo uspeli da uradimo uključujući i građane. Džedaji mora da slete negdje, prvo slete u porodilište. Comic-Con je konvencija fanova pre svega, onih koji vole naučnu fantastiku, a život na Balkanu jeste naučna fantastika, tako da kad se ljudi kostimiraju zajedno, razglabaju onome što vole, razvijaju tu strast i ljubav prema onome što jesu, tu je nekako kao jedan trening u zajednici, kao jedan team building same zajednice. I to je ono što Jerrycon već 6 godina jeste za ljudi više. Inače, Star Wars zajednica u celom svetu je jedna od najhomogeničnijih, da kažemo, porodica i zajednica, tako da to je najmanji problem da dobijemo podršku od tih ljudi i često u drugim zemljama nalazimo 501. legije ili Rebelse, to su oficijalni Disney centri za Star Wars fanove, ali opet ono što se mi razlikujemo odnosno na sve ostale, a to je da imamo prosto posebne aktivnosti koje malo dublje zadiru u rešavanje lokalnih zajednica i to ono što pokušamo da prebacimo i inspirišemo Star Wars fanove širom sveta. U svakom od vas leži jedna neopisiva sila i neka ta sila bude sa vama.